Bravo ljudi, u ovom serijalu ću vam ispričati cijelu nordijsku mitologiju. Ako vas svidi, subscribeujte se na kanal i šerujte ovaj video. U ovoj epizodi ću pričati o početku i stvaranju sveta. Na početku nije bilo ničega, samo svet od magle Niflheim i svet od vatre Muspel. Sad nisam siguran da li izgovaram to kako treba, ali tako se zovu. Niflheim je bio ledeno mesto sa rekama od otrovne magle, a Muspel je bio suprotno, sve u Muspelu je gorelo od toplote. Na ivici Muspela stoji Surt, on je postojao pre bogova. U jednoj ruci drži mač i rečeno je da će u doba Ragnaroka, to je smaka sveta u nordijskoj mitologiji, da izađe iz Muspela i spali svet. I da će da ubije sve bogove. Između Niflheima i Muspela nalazi se praznina. Ali posle nekog vremena otrovne reke iz Niflheima su se zaledile u toj praznini. I sve je pokrivao led od te otrovne magle. Na jugu praznine, gdje su se glečeri susretali sa vatrom Muspela, led se otopio i u toj vodi je nastao život. U toj vodi rodio se džin po imenu Ymir. Ymir nije bio ni muško ni žensko, on je bio predak svih džinova i najveći džin koji će ikad postojati. Ali Ymir nije bio jedini što se rodio iz te vode. Tu je bila i krava bez rogova, Audhumla. Ymir se hranio njenim mlekom i tako je postajao sve veći i veći, razumete? Krava je za hranu lizala te ledene gromade i tako su se pojavili ljudi iz jebenih gromada. Prvi što se stvorio je bio Buri, predak svih bogova. Jednog dana dok je Ymir spavao, porodio se. Iz pazuha su se stvorili muški i ženski div, a iz nogu džin sa 6 glava. What the fuck? Ne znam kako je rodio džinova iz pazuha, ali ajde, uglavnom, od njih su potekli svi džinovi. Buri se oženio sa jednom od džinova i dobili su sina kog su nazvali Bor. Bor se onda oženio sa Bestlom, isto jednom od džinova, i oni su imali 3 sina, Odina, Vilija i Vea. Dok su odrastali, gledali su vatre Muspela i tamu Niflheima iz daljine, ali su znali da bi umrli kad bi tamo otišli, tako da su bili zarobljeni u toj provaliji. Odin i njegova braća su htjeli da stvore nešto u toj praznini, da stvore život. I rešili su da moraju da ubiju Ymira jer nije bilo drugog načina da stvore život. Oni su ga izboli i iz njega je toliko krvi izašlo da su se svi džinovi podavili. Osim Ymirovog unuka i njegove žene koji su se popeli na neki sanduk i on ih je nosio kao čamac. Odin i ekipa onda naprave tlo od Ymirovog mesa, planine od kostiju, a mora su bila njegova krv i znoj. Fuj. Nebo je unutrašnjost njegove lobanje, zvezde su iskre doletele iz vatri Muspela, a oblaci su nekad bili Ymirov mozak. I da, svet je ravan disk kojeg okružuje more. Džinovi žive na ivicama jer su Odin i Majuni od Ymirovih trepavica napravili zid oko središta. I to središte su nazvali Midgard. Ali Midgard je bio prazan, nije bilo ljudi. Tako da su braće rešila da naprave ljude. Na plaži su pronašli 2 debla. Prvo je bilo deblo jasenovog drveta, a drugo je bilo stablo bresta. Oni su uzeli ta 2 debla, stavili ih uspravno i onda je Odin udahnuo život u njih. Vili im je dao volju, a Ve im je dao oblik ljudi. Od jednog je napravio muškarca, a od drugog ženu. I onda su im svi trojica napravili stvari da bi mogli da se obuku. I na kraju su im dali imena. Muškarca su nazvali Ask, a ženu Embla. Oni su preci svih ljudi. To je bilo to za ovu epizodu. Ako vam svidalo, bacite like, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu. Tu možete da vidite novosti o kanalu, koje ću nove videe da izbacim, bla bla bla. Uglavnom, to je bilo to i vidimo se u sljedećem.